Dobrodošli u još jednu emisiju uz jutarnju kafu. Ja kažem dobrodošli, ali eto, nismo pretjerano svi dobro raspoloženi, tako kažem. Iako sam već rekao dobro kao pojam, kao neki pridev za nešto što je dobro. Međutim, kažem vam, bitka traje za ljudske živote, bitka traje sa ovim užasom koji se dogodio nama ovdje svima, Boga mi, u regionu. U ovom trenutku imamo na vezi, ja ne znam da li gospodin po profesiji hidrolog ili meteorolog, ali u svakom slučaju dobrodošli iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Halo. Dobar dan. A, još je gospodin, ja se izvinjam, sve sam pogrešio. Sve sam ja pogrešio ovako odmah za početak. Pa nema veze, malo i da se nasmejemo u celoj ovoj muci. Ajde malo nas, zadržite nam taj osmeh na licu vašim izveštajima. Pokušat ću malo da razvedrim što bi se reklo. Pa u toku današnjeg dana na području cijele Srbije se očekuje pre podne pretežno sunčano, na jugu i jugoistoku malo i umereno oblačno, ali suvo. Eventualno u popodnevnim satima u planinskim predelima centralne i južne Srbije da bude negde kratkotrajne kiše ili kratkotrajnog pljuska. Najviša dnevna temperatura u Srbiji danas od 23 do 26 stepeni. I narednih dana se zadržava sunčano i toplo vreme, čak i dalji porast temperature, pa će od četvrtka najviša dnevna temperatura u većini mesta centralne i zapadne Srbije biti i do 30 i iznad 30 stepeni. Međutim, u subotu se očekuje povećanje nestabilnosti, pa bi u popodnevnim satima trebalo računati na pojavu ponovo kiše, pljuskova kiše, praćeni grmljavinom, ali se zadržava toplo vreme. Za sad, kako izgleda, imat ćemo evo ovaj predah od 4-5 dana da vidimo gde smo, šta smo, kakva je situacija, da spasemo živote i da vidimo malo da se nešto sanira i pripremi eventualno za ovu novu kišu koja dolazi. Mi, a to što ste nam najavili u subotu, to neće ni verovatno ni blizu biti kao ono što je bilo pa toliko to dugi kišni periodi. Pa to lokalnog karaktera, međutim ponovo će najprije zahvatiti zapadne i jugozapadne krajeve Srbije. Za sad ne izgleda da će biti obilnih padavina, bit će eventualno ono kako ide na oblak, kratkotrajni pljusak koji može da da jedno desetak litera kiše, ali ono što je bitno, treba da vidimo kako će vreme biti od nedelje i šta nam donosi Dunav sad kad se topi ovaj sneg u Alpima. I ovo što kažu vaši hidrolozi? Pa hidrolozi su, da kažemo, zabrinuti, ali su ipak optimisti. Optimisti. Hvala vam što ste to rekli. S kim smo imali čast? Dragana Broćović. Gospođo Dragana Broćović, hvala vam na ovim vestima. One su zaista ulivaju optimizam. Hvala. Pa ozbiljno. Znači, hvala vam još uvek i pretpostavljam da ste i vi ono sa poslom preko glave. Mi smo svi ovde. Jeste, gužba je velika. Jeste. Hvala vam puno. Molim, prijetno. Gospodin Saša, poštovanje. Poštovanje. Pa evo, komšija. Da, tu komšija, odmah pored vas. Jeste, ali ono što je važno, hajde samo da kažemo, vi ste direktor i vlasnik u UMS i Artimedije srednje škole. Tako je, to se tiče, znači, dece. Tako je. E sad, ono što jeste light motiv cele ove priče, ove tragedije koje je nas zadesila, jedan fenomen, ja moram to tako da kažem, svi smo pričali, klinci su nam ovakvi, klinci su nam onakvi, zalepili se za računare, tu više ni sporta nema, deca su nam, ma očajno, mislim, svi smo, ja prvi, mene sad sramota, majke mi mile, evo, sramota me, da priznam da sam ja isto mislio, uključujući sobstvene klince, dakle, da su oni sad nešto sve zastranili sa ovim tehnologijama, sa čudima i da u njima nema one klice herojstva i šta ti ja znam, kao mi kad smo bili pa smo na radne akcije. Da, da. Klinci su nas najbolje moguće demantovali. Šta kažete vi? Pa, pokazalo se da u suštini deca, ne samo srednje škole Artimedije ili UMS, nego uopšte, su deca i na naslovnim stranama novina, gde danas imate dečaka od 9 godina koji se pokazao kao heroj, gde se upoznaju nove ljubavi, gde se pravi koncerti, gde se prave zabave za one koji su apsolutno na tim, da kažemo, radnim akcijama. Premijer Vučić i vlada Srbije uspela napokon da motiviše naš narod, da motiviše decu, da motiviše ljude, da se uzmu učešće u jednoj ovakvoj akciji. Moram da kažem da situacija
koju svi dobro znamo kako funkcioniše, je potpuno drugačija na terenu. Znači, normalno. Mi smo imali jednu akciju koju je predvodio Nenad Borovčanin, bokser, evropski šampion i savez, ja mislim, rukometni savez Vojvodine, gde smo otišli u Krupanj. Krupanj je mesto u kome smo mi ušli kao prva ekspedicija, tako smo se i osjećali, kao prva ekspedicija u jedno mesto koje je bilo potpuno odsečeno od sveta. Nas su tamo dočekala deca. Deca su istovarala vodu, hranu, sve ono što smo doneli. Ja sam bio zaprepašćen, mi smo čak i napravili nekoliko fotografija koliko se mogu da od šoka, jer potpuno drugačije nego što je ovde u Beogradu. Ovde imate jake momke koji su na, da kažemo, na braniku otužbine, koji pune one džakove i tako dalje, a tamo su roditelji danima i satima bili angažovani oko odbrane svog grada, koji nisu uspeli da odbrane, koji je potpuno poplavljen i odsečen od sveta. Ne što je poplavljen, nego što su takva klizišta zapravo tamo napravljena. Priznate i vi, da li ste se u pozitivnom smislu te reči iznenadili ovakvim odzivom naše omladine, pre svega, naše klinice? Pa, naučio sam jednu lekciju koju sam se uvek čudio šta znači ono, ne daje Bože da se Srbi slože. Ta lekcija mi je sada bila negde iznad glave. Sad sam shvatio šta znači. Šta znači? Pa Srbi se slože samo kad je velika pakao i kriza. A se slože. I zato kažu ne daj Bože da se oni slože. Onda jer to znači da imamo problem. Aha. Ta lekcija je sada pokazala da u Sremskoj Mitrovici, gde smo takođe odlazili, su svi bili jedni, svi su bili složeni, svi rade, svi pevaju, svi pričaju za koga, ovaj kaže za Srbiju, za koga, za Srbiju. Kao na reakciju. Potpuno podsjeća na jednu reakciju. Ono što i mislim da će se dogoditi, da će jedino i moći zapravo da negde se Srbija oporavi od jedne ovakve katastrofe, jeste najverovatnije jedna takva radna akcija. Kako se bori za svoju zemlju, bez obzira na količinu para koju imaš, pokazuje lični primjer vam Novak Đoković i svi oko njega, naši sportisti, oni koji su ovde latili motike, kofe, džakova sa peskom i tako dalje, a on tamo gde je igrao taj turnir, osvojio ga, konačno poklonio Srbiji. Nije samo poklonio to, poklonio je i sav taj novac, to treba reći, to nije mali novac, 500.000 dolara. A onda uradio još nešto što je mnogo važno, a to je jednostavno primetio je krajičkom oka da svetski mediji, boga mi, šturo izveštavaju o ovome što je nas zadesilo, pa ga je to pogodilo i onda je uradio nešto, prozvao ih, jednostavno prozvao je BBC, CNN. I ja bih sada voleo, on je dao posle toga jedan specijalni intervju za BBC. Ja ću pokušati da ga prevodim. Imam taj snimak njegovog obraćanja. Pitali su ga šta je se tu dogodilo, šta je on to rekao, zašto je to uradio. Pa da čujemo mi Novaka Đokovića, čućemo ga onako tiho, a ja ću da vam malo pomognem da to sve lepo razumemo, pošto je dosta brzo priča. Hteo sam tokom celog turnira da podignem svest o onome što se dešava u mojoj zemlji. Mislio sam da nije bilo dovoljno toga u međunarodnim medijima. Ljudi pate, gube kuće, najteže je u gradiću pokraj Beograda Obrenovcu. Mnogo je žrtava, vlada još uvek ne može sve da ih izbroji, jer su poplave još uvek tu. Bilo je ovo veoma emotivna nedelja za mene, radovao sam se zbog uspeha na turniru, ali sa druge strane, iako sam bio deo tog takmičenja, hteo sam da koliko mogu podignem svest onima u svetskim medijima da se radi o poplavama kakve nisu zabeležene u poslednjih 130 godina. Onda je rekao, ne ukazujem ja prstom niti krivim neki međunarodni medije, već prosto želim da svoj status iskoristim da privučem pažnju tih medija na ono što se dešava u Srbiji. Eto, to kaže baš sada. To je sve što sam želeo. Najvažnije je reći da kada se poplave povuku sledi nekoliko meseci, a možda i nekoliko godina perioda oporavka, kako bi se ljudi vratili u normalan život. A dužina procesa zavisi od pomoći iz inostranstva. Zato smo ja i moje poznate kolege iz Srpskog sveta sporta pokušali da podignemo međunarodnu svest o značaju te pomoći. To the stable ground and getting people to their normal lives and having the home
and the roof above their heads, and that is the process. The length of the process depends on the help that we actually get from abroad. That is why I and several other athletes and famous people from our country have been trying to raise this awareness internationally. Tačno tako. Znači, upravo je to, smo sada ponovo, ja sam baš pustio autentično da čujemo njegov glas, a ono što je najvažnije, upravo to na kraju, što je rekao, znači, želili smo da skrenemo pažnju na obim te nesreće, na užas koji je zadesio moju zemlju, da bi onda od te pomoći koja treba da stigne iz međunarodnih organizacija iz Evrope i ostalih zemalja, onda se on to inicirao i onda se ukazao na sve to svakom u čast i na tome što je uradio, tako? Ma, i onda je, sad, zašto sam ja se zinio? Zašto sam sve to ja sad ispričao i zašto je sve ovo važno? Pa on daje taj jedan od onih koje klinci slušaju. Apsolutno. Svojim primjerom, je tako? Apsolutno. I svako je neko ko je mogao dao svoje učešće na neki način. Da li je punio džakove, da li je uspeo da mobiliše medije ili da osvoje turnir u Rimu i da sav prihod da Srbiji će biti potrebno, mislim, ja sam sad se uključio maksimalno, ne samo ja, nego svi zaposleni i u moje firmi i oko nas i svi naši članovi. Danas sam slušao baš jednu izjavu ministarke bez portfelja vezano sa saradnjom sa Evropskom unijom, gde kaže da 1,5 milijardi eura koje treba Evropska unija da će biti isključivo za infrastrukturu za Srbije, da to nije dovoljno za izgradnju kuća koje su porušene u klizištu i sanaciju svega onoga što je uništeno u ovoj poplavi. Znači, nama tek sad predstoji jedan korak koji moramo svi da znamo da to moramo da uradimo, a to je da pomognemo ljudima da se vrate u svoje domove, da im damo mogućnost da mogu da žive tamo gde su nekada živjeli. Ono što smo mi doživjeli na sopstvenoj koži, ono što smo mogli da vidimo u Krupnju je potpuno nešto drugo kada vi čitate to u novinama ili vidite na televiziji. Ja ne mogu, ne mogu da prenesem taj osjećaj te žene koja priča da je izgubila sina, da je izgubila kuću, da sad preti da izgubi drugog sina, znaš, da ne znaju gde su, da ne može da nađe oca, da se prosto, da su oni prosto odsečeni od sveta. I naravno, u svakoj jednoj takvoj sredini gde se takva katastrofa dogodi, gde su svi u katastrofi, uvek se krivi neko drugi, ja ih razumem. Ali mislim da moramo bolje da se organizujemo. Tim ljudima nije dovoljno samo poslati vodu, hranu, lekove. Njima su potrebni i psiholozi. Njima je potreban neko ko će da im sasluša, ko će da ih uputi kako da ne dožive dodatne stresove. Ne znam da ste čuli da je čovek koji je probao da stigne do Beča kod svog sina, koji je pobegao od poplave iz Obrenovca, su ga na mađarskoj granici zaustavili, 3,5 sata je bio na granici, čovjek je doživio infarkt i umro. Samo zbog toga što nije imao dovoljno novca da bi ušao u Evropsku uniju. Takvih priča ima na 1000. I mislim da u suštini je dovoljno da svako da i pomogne ono što može. Često čitam sada po tim, što vi kažete, klinci na Twitterima i na Facebooku, ja vidi ga, ovaj se fotografisao dok je pomagao. Pa neka se fotografisao. Ako mu je to motiv da pomogne, neka se fotografiše. Tačno tako. Zašto je to sramota uraditi? Pa zašto? Ja... Konačno, izvinite, ostali su ovi tragovi. Znači, i u video snima, evo, videli smo sad Đokovića. Šta sad trebalo je, zarad neke lažne skromnosti ili ne znam ja čega, neke filozofije neke na ljudske, da kaže on ne, ja ću to da uradim. Tebe da da primjer. To je primjer. Nije to hvalospev. To je primjer koji svako mora da da. Ako smo mi dali primjer, ako su deca dala primjer, ako smo ih fotografisali, ako smo to objavili, ako to oni sami rade na svojim profilima, ne vidim zašto je to sramota. Daleko bilo, jednog dana se može za, ne znam, 100 godina, kažu, evo, neke su procene da je to na 1000-godišnjem nivou. Jeste. Ali će se možda da dogoditi, priroda je čudo, dakle, može se dogoditi ponovo, pa onda postoji neki trag. Kako su, evo, kao što smo rekli, nekada smo klinci bili na radnim akcijama, ova će deca moći se pohvaliti svojim potomcima. Tako je. Tako je, slažem se. Moće da kažu, mi smo danima bez, ne znam, dinara nadoknade, tako je, potpuno volonterski radili to za svoju zemlju. Tako je. Ja bih samo voleo, naravno to svi upućuju, te svi iste apele, ali mi smo poznati po tome da čim prođe ova poplava, mi prestanemo da razmišljamo o tome. I počnemo da funkcionišemo po sistemu, ja sam pomogao koliko sam mogao, sad neka to rade drugi. Nema ko drugi.
nema ko drugi, mi smo mobilisali apsolutno ljude iz inostranstva, napravili smo jednu fondaciju. Je tako? E, ajmo to da. Iza te fondacije stojim ja imenom i prezimenom. Novi dan, kao novi Saša život. Borojević, je tako je. Novi dan, novi život. Tu fondaciju praktično su inicirali učenici Art i Medije. Svaka čast. I članovi UMS-a. Dakle, stoji negde oko 1200 porodice iza ove fondacije. Fondacija je osmišljena tako da prikuplja novac za izgradnju kuća, na primjer u Krupnju, da će se tačno znati za koju porodicu, na osnovu čega smo uzeli baš tu porodicu, da njima izgradimo kuću i mi ćemo biti srećni da jednu kuću izgradimo. Ne planiramo da gradimo 1000, ali neka svako uradi po jednu, bar oni koji mogu i imaju mogućnosti, i mi ćemo biti srećni. I mnogo toga mislim da su tako. Mnogi ljudi se previše oslonili na vladu, da su se previše oslonili na državu, da su previše i prevelika očekivanja. Mi imamo posrnulu ekonomiju, ne može se očekivati od države pomoć. Evropska unija će isključivo ići na infrastrukturu i finansiranje infrastrukture. Dakle, ostalo nam je da se sami snalazimo i da probamo da uz pomoć ljudi iz vlade Srbije, uz pomoć svih humanih ljudi iz sveta, kao što je Novak Đoković, izgradimo ljudima nove kuće, ne bi li ostali na svojim ognjištima. E sad ovako, kažu vesti, ja ću malo da se koristim. Evo vidite, dobio sam ovako na papirima, hvala našoj informativnoj redakciji. Dobio sam neke vesti koje bih ja volao ovako tokom ove emisije da podcrtam ili da ponovim. Srbija može da računa, e sad ovo je jako važno, na 1 milijardu evra iz Fonda solidarnosti Evropske unije radi otklanjanja dugoročnih posljedica, katastrofnih posljedica. Ja sad moram da kažem, bilo je mnogo kontroverzije oko toga, pa šta sa ta unija, ne, pogrešno rade svi, ne znam, i Vučić i Dačić i cela ta vlada i bivša i sadašnja. Šta sad mi, šta nam znači ta bitka za neke tamo, kako se to kaže, pristupni fondovi. Pa ne pristupni fondovi, to će ja to. Ja uvijek razmišljam o pristupnim fondovima. Da, to smo član kandidat i tako dalje. Ja ne znam, nije ni bitno sad u trenutku, ali to smo napravili, postigli i tako dalje, postoji mnogo, mnogo muke. Evo, rezultat je ovo. Bosanci, nažalost, ne mogu da račune na ovo. Na ovih 1 milijardu evra pomoći, zato što smo mi ušli tu i onda sad možemo na to da računamo. Sada su nam, koliko sam shvatio, omogućili da mi u narednom periodu dobijemo tu pomoć. To nije kredit, to je pomoć. Ljudi moja, to je ogromna razlika. Ogromna pomoć. Znači, od 1 milijardu evra. Znači, to je nešto, to su neke pare sada sa kojima možeš da kreneš od nule. Da rešiš infrastrukturu. Moram da dodam na tu vest, ta vest će se, ja mislim, tek pojaviti tokom narednih dana, da je Ruska federacija odobrila. Možda imate već tu kao informaciju, ali... Ne, nemam. Nemam. Kažete. Ruska federacija ne samo da je odobrila pomoć koja je došla odmah, oni su isti prvi, dan. Svaka čast. Oni su prvi došli. Koliko ja saznajem iz medija raznoraznih, da će otprilike tolika pomoć biti iz Rusije. Mislim da je Srbija sad u jednoj fantastičnoj, koliko gotovo glupo zvuči, poziciji. Jer je Srbija negde na jednoj klackalici da će se okrenuti potpuno Evropskoj uniji ili Malkice i Rusiji. I ona tu poziciju će verovatno najpametnije iskoristiti u celoj priči. Ja moram sad da se malo i nasmešim, zato što se sećam jednog našeg takozvanog diktatora koji se zvao maršal Josip Broz, koji je umeo na toj klackalici, ali lepo da se klacka za dobrobit svih. Tako je. I onda, sad žali Bože gde su sad te pare sve otišle, ali kasnije, ali posle njega mislim. Posle njega potop. Pa, od prilike tako. Ali sad bi trebao biti strašno pametan i veš političar, pa što kaže umiljeto jagnje, gdje je krave sis? Tako je. Tako odnosno kravi, umiljeto jagnje, dve ovce. Ma može i krave, nema veze, mleko je mleko. Da vam kažem, jednu stvar bih samo dodao. Jedna stvar koja je ovdje falila na svim ovim frontovima, da kažemo tako, odbrane. Falila je ona jedna priča Vojska Srbije. Ne mislim bukvalno Vojska Srbije, ona koja inače ne spava dan i noć, nego je falilo ono nekadašnje JNA, gde ste vi imali organizovanu grupu vojnika koji su došli da služe vojsku i koji su pod komandom radili sve. Ovde na barikadama i na onim stvarima gde su se pravile odbrane od poplave, to je falilo. Falilo je jedan komandant koji će da govori šta radi desetar da radi dalje. Znači, mnogo mi je žao što Srbija nema vojsku i što je vojska ukinuta i što omladina ne može da služi vojsku. Imamo mi tu svetle primere kada je vojska u pitanju, ali to su sad pojedinačni heroji.
To ne sporim, naravno. Pre svega general Bandića, mislim da bi volao i da te čujem, a vidjet ćemo kasnije da li možemo da s njim uspostavimo vezu. To je onaj hrabri pilot koji je, i kada su bili oni smetovi i tako dalje, leteo gde normalno biće ne može zamisliti da može se leti. Apsolutno. I sada se to ponavlja. Dakle, oni svojim herojstvom zaista čuda prave i ne spavaju dan, noć. Također sada helikopteri su non-stop u vazduhu. Čuo sam jedan izveštaj da po 8 sati dnevno lete piloti, slušajte da trepćete 8 sati pa je naporno. Pa ali to se radi od 5000 vojnika, a Srbija nekada imala 170.000. To je druga priča, a o toj priči, verovatno sada kada se sve ovo završi i kada se restartujemo i kada budemo sabrali šta i kako, šta nas je snašlo, šta smo imali, šta nismo imali, verovatno će onda doći do... Već ima neke inicijative da se makar civilna zaštita... To, bar to. Civilna zaštita. Da vam kažem, jeste vi imali u osnovnoj školi... Ono i DSZ. Profesiju, ne profesiju, nego, kako se zove to, bre, dodatno radioamateri. Da. Znači, sekcija za radioamatere. Sekcija. Pogledajte sad radioamateri koliko znače u jednom Obrenovcu, koji rade na akumulator kome ne treba struje. Znači, samo... Ljudi, samo treba da vratimo ono što je bilo dobro. Ne treba da ukidamo i ne treba da gasimo. Da je postojala bar civilna vojska, i to bi bilo od velike pomoći. Brže bi se reagovalo. Međutim, i ovako smo se snašli. Nije da nismo, radimo dalje punom parom i vojska i policija, svako mora da da svoj doprinos. Tako je, svi zaslužuju ogromne pohvale. Ako to sada u ovom trenutku je uopšte možda i deplasirano pričati, jer svako, uključujući i te naše klince, a stalno ponavljam deca, oni su budućnost ove Srbije. Ako suditi po ovome, naša budućnost je zagarantovano dobra. Pa da, to sam sada kažem. E pa sad ovako, ja ću da još neke vesti pročitam. Ministarstvo zdravlja otvorilo je posebnu telefonsku liniju. Zapišite ako možete 0800-222-333, lako se pamti, za instrukcije o postupanju tokom vanredne situacije, tokom i nakon poplava. Znači, sve što vas zanima u tom smislu, 0800-222-333, Ministarstvo zdravlja otvorilo, to je novi broj. I lako se pamti što je važno, 080, još jednom 222-333. Dakle, sve te informacije koje vas zanimaju u vezi i poplave i tokom i za vreme i posle, znači sve tu možete da se informišete. Kažete? Htio sam samo dodam jednu zanimljivost od juče, gde se išlo u posetu na kopovima. Kopovi su duboki 60 metara i oni su prepuni vode. Ono što se postavlja pitanje i što svi kažu, ljudi, odakle tolika voda dolazi. Jer vi da napunite jedan kop od 60 metara dubine tolikom vodom i da napunite, a pritom sve ovo ostalo je već prepuno, pa ja stvarno počinjem da razmišljam da li je moguće da je stvarno tolika kiša pala da mi ne možemo da se ratosiljamo tolike vode. Podurine, da. Da, pojavljaju se sad raznorazne teorije zavere, naravno, da li je harp, da li nije, da li je ovo. Ali mislim da prevashodno ljudi su ti koji su pokvarili prirodu. U rekama bacaju svašta, u potocima se nalaze stari frižideri, veš mašine, nemaju gde. U Obrenovcu je najveći problem, zaboravio sam koja je to rečica iza Obrenovca, gde se stalno nalazili bačeno đubre, bačene stvari i to nam se sada osvetilo. Pravi trenutak da pogledamo izjavu i poslušamo izjavu našeg ministra inostranih poslova Ivice Dačića. Tako da vidimo šta je on u tom smislu izjavio. Ono što ćemo u narednim danima preduzimati. Mi smo sutra uveče dolazi u posetu u našoj zemlji da se upozna sa stanjem evropska komesarka za vanredne situacije Kristalina Georgijeva. Ona će sutra uveče biti ovde i preko sutra. Takođe želeo bih da ona će takođe po svojoj liniji, znači vanrednih situacija, reći šta oni mogu tu da pomognu, naročito u korišćenju različitih pogodnosti za brzo reagovanje. Sa druge strane, za sredu sam se dogovorio sa evropskim komesarom Hanom, koji je nadležan za fond solidarnosti, da u Briselu razgovaramo o tim proceduralnim stvarima, zato što se Srbija prvi put suočava s ovim pitanjem, a po prvi put smo zemlja kandidat, tako da imamo pravo da koristimo te vrste fondova. Eto, čuli smo ministra. Još nešto, još jednu informaciju imamo, je tako? Da, još jedna informacija, svi ljudi dobre volje. Broj telefona je 011-3066-369. Ajmo polako, 011? 3066-369. Dobro.
novi dan, novi život. Skupljamo sve ono što možemo. Da li su to materijali, da li su to prozori, da li su to novci za izgradnju. Mi se nalazimo u Vojvode Mišića. Sve se radi online, sve se prati, zna se tačno finansijski tokovi i ono što je najbitnije, zna se tačno kojoj porodici to ide. Prema tome, uključite se i priključite se i podignimo nove kuće i podignimo nove stanove ljudima koji su ostali bez njih preko noći. Gospodine Saša Boroviću, hvala vam što ste posvetili odvojili vreme. Na divnoj kafi, hvala. Grand kafa, kafa koja spaja. Moram sad da to je, i obaveza nije obaveza, ali kažem da zaista od kad imamo tu grand kafu, znamo kako izgleda popiti dobru kafu, pogotovo ovako u dobrom društvu. Hvala još jednom. Hvala puno. Pa se vidimo ponovo, a sada izveštaj o vremenu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Što se tiče vremenskih prilika, danas promenljivo oblačno sa dosta sunčanih intervala. Samo ponegde moguća je kratkotrajna kiša. Međutim, ove padavine neće biti obilne, pa neće bitno uticati na vodostaje reka. I u našem glavnom gradu očekuje nas slično vreme. U Beogradu danas temperatura do 26 stepeni. Danas na severu Srbije pretežno sunčano. U južnim i centralnim krajevima zemlja promenljivo oblačno, u većini mesta suvo. Samo ponegde očekuje se kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Duvaće slab istočni i severoistočni vetar. Najniža temperatura od 8 do 13. Najviša dnevna od 23 stepena do 26 stepeni. Biometeorološke prilike će biti relativno povoljne za većinu hroničnih bolesnika. Izvestan opre se savjetuje kardio i cerebrovaskularnim bolesnicima kao i asmatičarima. Kod osetljivih osoba su moguće meteoropatske reakcije u blažem obliku. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim daljim porastom dnevnih temperatura. U saobraćaju je potrebno povećanje pažnje. Područje Srbije nalazi se pod dejstvom anticiklona koje nam donosi stabilno i vedro vreme. Temperatura će biti u porastu, a krajem sedmice i do 30 stepeni. Dakle, da vidimo da li smo u programu. Jesmo, u programu smo. Dakle, dobar dan. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Oče Vladimire, ja sam dobio tačno kako... Malo, što kažu, oskudejam u tom nekom instruisanju kako se oslovlja. Ja mislim, kad se pruži ruka od srca, da je to možda najvažnije. Naravno, kako da ne. Dobrodošli u svakom smislu. Bolje osnaš. Otac Vladimir Marković i gospodin Branislav Jocić, takođe, poštovanje. Mi smo na istom zadatku, svi smo na istom zadatku. Da, da. Međutim, ono što bih ja sad hteo odmah da kažem, Srpska pravoslavna crkva, to je, da tako kažem, vaš resor, vaš. Vi se brinete takođe, gledao sam na nekim društvenim mrežama i tako dalje, pojavili su se upravo ono što se pojavljuje kada su neki drugi pitanje. Međutim, vi ste baš ste onako skromni u tom nekom hrišćanskom duhu, da radite tu pomoć, organizujete isto tako donacije, distribuirate tu pomoć. Dakle, to je u punom zamahu. Ima jedna fotografija koju sam našao i možda je to bio prava odluka da pozovem gospodina Dimitrija Stikića, pa da malo pričamo, onda mi je on uputio na vas. Kažem, tamo piše, vrvi, u Patrijaši vrvi kao košnici. Pa jeste, tako je bilo. Negde oko 300 volontera dnevno. 300 volontera dnevno je razvrstavalo veliku količinu robe koju smo primali iz svih hramova u Beogradu. Dakle, u Beogradu ima 70 hramova Srpske pravoslavne crkve. Mm-hmm. Svi sveštenici i sav verni narod je bio angažovan. Njegov svetost patrijarh srpski uputio jedan apel, ne samo za Beograd, nego i uopšte čitavom srpskom narodu i svima drugim ljudima dobre volje da se odazovu i da pomognu unesrećenim ljudima koji su se našli u situaciji da ostanu bez krova nad glavom. Tako da, sad kad pričamo, nećemo da govorimo o ciframa, ali su cifre zaista neverovatne, jer je kroz naše ruke u protekla tri dana negde oko 287 tona robe prošlo. Ja sam sada pribjegao, znate, mi smo praktičan duh, ovaj naš narod, paralo snađi se, ja ću moju bubicu da podelim sa vama. Šta kaže? Pa eto, vidite, pošto, kako malo smo se iznenadili, da budem iskreno, očekivao sam vas, a vi ste me iznenadili, ali pozitivno. Hvala vam što ste došli. Pa evo da čujemo i vas, šta kažete vi kada je davno velika nesreća zadesila, to svi pričamo o tome. Međutim, šta se sada događa? Kako vi dajete doprinos svemu tome? Da se to što pre sanira?
Možda i taj neki psihološki pristup svemu tome. Vera nas je održala, ali da vidimo šta je sve potrebno raditi da ti ljudi malo, što kažu, da se relaksiraju, da se oporave koliko god je moguće u tom smislu. Pa, kao pomoćnik oca vlade na, u delima humanitarnih akcija, želim da kažem da je tim ljudima koji su nesrećeni najpotrebnije u ovom trenutku da oni vide da mi stojimo tu, da smo za njih i da su vrata crkve sve vreme otvorena. To smo i videli na licima ljudi koji su došli direktno u Patrijaršiju da dobiju pomoć i da preuzmu sve ono što im treba. Da čim su videli toliko ljudi koji rade na tome da njima bude bolje i da njima bude lakše i da se ublažiti taj bol, tim ljudima već samim tim, znači, kad bilo lakše. Znači, jednostavno tu smo i radimo sve vreme da im olakšamo. Ja bih zamolio režiju da sada pogledamo taj slideshow koji smo izmontirali upravo sa fotografijama koje smo prikupili kada je Srpska pravoslavna crkva u pitanju, da vidimo kako to izgleda. Evo vidimo, evo sad će to krenuti, pa vas molim za oče Vlado za komentar. Evo vidimo ove... Da, evo tu vidimo fotografiju njegove svetosti patrijarha koji je, kada je reč o tom podizanju morala i uopšte o psihološkom pristupu svemu, imali smo prekjuče u subotu, zapravo u nedelju, je njegov svetost patrijarh srpski posetio Obrenovac. Da, išli smo tamo, nismo mogli da vidimo tad ljude jer je voda bilo je nemoguće, samo je čamcima moglo da se prođe. Ali svi oni naši ljudi, svi ljudi koji su čitave živote posvetili i svoje profesionalno opredeljenje i službe posvetili upravo ovakvim situacijama. Znači, vojska, žandarmerija, specijalne policijske snage, civilna zaštita, gorska služba, hitna pomoć, Crveni krst. Svi oni su, toliko im je bilo drago kad su videli patrijarha da je došao u taj krizni štab, da ih je posetio. Oni tri noći u tom trenutku nisu spavali i svi su potrčali, uzeli blagoslov njegove svetosti patrijarha, tako da je to bila zaista jedna cena našeg nacionalnog jedinstva. I ako možemo da tražimo nešto dobro u ovome svemu, jer je jako crno, ako nešto dobro možemo da kažemo, onda je upravo to buđenje tog nacionalnog jedinstva zaista i jedne energije, solidarnosti, brige o drugima, nešto što se, možemo slobodno tako da kažemo, jedno vreme izgubilo. Proći će ove poplave, naravno, ali ostaće sada, da tako kažem, mulj. Ali mulj u svakom smislu. Da, da. Ako me razumete. U jeku ovih nesreća i nedaća pojavili su se i oni koji mešetare i oni koji, mislim tu sad na one lopove koji su pokušali da nam naplate nešto što se možda u ovakvim trenucima poklanja. A onda su se pojavili oni najniži koji su pokušali da na toj nesreći kradu, da ljudima koji su napustili domove pokupe sve ono malo što je ostalo, neke crkavice iz kući i tako dalje. Mi imamo jednu strategiju u crkvi borbe protiv svih onih koji veruju u nešto drugo. A to je da mi budemo svoji. Znači, to nije nikakva borba argumentima, to nije nikakvo ubeđivanje, nego u onom trenutku kad smo mi svoji, kad smo mi dosledni, kad se mi trudimo da budemo dobri, onda je sve manje takvih pojava, a mislim da je veliki problem takođe u tome što sa tim smo se susretali ova protekla tri dana, da se mnoge informacije pogrešno prenose. Te društvene mreže, Twitter, Facebook, deca su na tome stalno, tu kruži dosta pogrešne informacije. Tako da, to da je neko krao u trenutku dok su čamci izvlačili ljude, spašavali i tako dalje, to je onako veliko pitanje. Onda se pojavila informacija o velikom broju žrtava. Pazite, svaki život je velika žrtva. Tačno, tako. Ali i tu ne može da se kaže gde je granica između velikih i malih žrtava. Ali nije 300 ljudi, nego za sad je 13 ljudi. Hoću da kažem, ima mnogo onih koji u svemu ovome žele da prave neku korist i nešto. Znači, da profitiraju u nekom smislu. Da profitiraju, jeste. To sad po strani. Mi svi trebamo da se držimo tog našeg nacionalnog jedinstva i da svi radimo ono na što smo pozvani. Znači, pre svega, Srpska pravoslavna crkva je uvek bila uz narod, pa i sad. Srpska pravoslavna crkva je tek pokrenula. Ovo je situacija gde je krize, gde su životi u pitanju. Mi sad ne možemo da idemo da skačemo u vodu, postoje ljudi kojima je to posao. Mi čekamo,
prikupljamo robu, u komunikaciji smo sa gradom, sa gradskim štabom, sa gradskim kriznim štabom, koji nam na svakih 10-15 minuta isporučuje novu adresu i gde šta treba. Znači, mi slušamo grad, stavili smo se u stanje pripravnosti i na usluzi smo gradu. Kad to prođe, crkva je osnovala na zasedanju sad Svetog arhijerejskog sabora jedan poseban namenski fond za žrtve od ovih poplava. Znači, tek će tu trebati solidarnosti, pomoći i brige i svega. I sa druge strane, naši sveštenici su počeli danas da obilaze prihvatne centre gde su Obrenovčani i drugi raseljeni ljudi smešteni. To nismo mogli da činimo do sad zato što smo čekali direktivu grada, jer su oni bili smešteni u manjim centrima, tako da eto, i to je, znači, ono na što smo mi pozvani, znači da budemo tu uz narod, da podižemo, da dajemo nadu, da budimo, kako je Branislav rekao, to da ljudi znaju to uverenje, da ljudi znaju da su svi uz njih, pa i Srpska pravoslavna crkva. A naravno, ko će ako neće Srpska pravoslavna crkva pre svega. Pojavilo se ovako u razgovorima, smo baš komentarišući to, takve gestove nekih, ajde da kažem, ne ljudi, da kradu tamo gde se sada ne krade, ako već ne pomažu, oni to rade. Pa smo pitali, međusobno smo pričali, pa smo rekli, pa Bože, za ne plaše Boga, neke Božje kazne. Ja bih vas zamolio obojicu sad, da li postoji neki apel da nekako utičemo na svest tih ljudi? Pa možda oni koji se lome da tamo negde odu, da tako nešto rade, da li možete da nekako... Ja mogu te ljude da utičemo. Ja mogu da ispričam šta je juče bilo. Da utičemo, ajde, ako možemo, da neki apel kažete da... Da. Nemojte da im predite nekom Božjom kaznom, ali... Ma kakvi Bože. Mi ne možemo da pretimo još uvijek Boga da uslovimo šta će onda radi. Otac Lada je lepo rekao, mi samo možemo dobrotom to da uradimo. A moje mišljenje da je uloga medija da ne pričaju toliko o njima, zato što njih generalno manje. Da, zašto? Ali ljude, jer u svakom čoveku ima i jedne i druge strane. Ako vi podržavate i stalno pričate o ovoj dobroj strani, ona loša u tom će nestati polako. Ako vi dajete, postoji ova druga mogućnost, on će da se dvoumi i onda gubi energiju. U tom dvoumljenju on će, da li da krenem da pomažem, da li da ne krenem da pomažem. Razumete? Tako da mislim da je to potenciranje stalno na tom dobrom. Jer mada je dobro generalno devalviralo sad. I vrlo se lakše ljudi okreću na tu drugu stranu. Tako da mislim da je to uloga sada da ostanemo to što jesmo i da neće nas niko da pokoleba u dobrome. Jednostavno ne postoje. Ali vi ne možete da utičete na slobodnu volju čoveka. Vi mu dajete mogućnost da izabere. I zato smo mi tu stojimo i njegov je izbor. Ne možete da utičete na nečiju volju. A ne postoji kazna ako govorimo o kazni Božji u ovom slučaju uopšte. Niti to tako treba doživjeti, niti to tako treba shvatiti. Kod nas, pravoslavnih hrišćana, mislim, postoje mnogi ljudi koji su pozvani o tome da priče od mene. Moja uloga ovde... Ne, pričamo o tome i dobro što ukazujete na te stvari, ja sam to i očekivao od vas. Da. Ne treba to nikako doživjeti tako kao kaznu, niti je to bilo kad bilo ko od sveštenika Srpske pravoslavne crkve rekao. Kazniti nekog znači završiti posao sa njim. Bog nas od početka, od kad se rodimo do naše smrti, do našeg usnuća, zaspanja i čekanja tog strašnog suda, on nas vaspitava. Znači, Bog s nama nije završio, čak ni kad umremo. Mi smo i tek onda počinjemo da živimo. U pravoslavlju i u odnosu našem prema Bogu, sve se meri kroz ljubav. Kao što si u odnosu nas prema drugim ljudima, sve meri kroz ljubav. Vi ćete da činite dobro nekome, ukoliko ga više volite, više ćete da mu činite dobro. A koliko Bog nas voli, mnogo više nego što mi njemu ikad to možemo da vratimo. Pa zar bi on koji nas toliko voli, nas ovakvim stvarima kažnjavao? Nego Bože sudove ne valja ispitivati, treba razumeti ovo kao vaspitanje, kao roditelja koji vaspitava, opominje svoje dete da mu se nešto loše ne desi. A svrha i smisao našeg života jeste život u večnoj zajednici sa Bogom. Ovaj život ovde prođe vrlo brzo. Čovek može da živi od nekoliko dana, meseci, godina, može da živi stotina godina. Da doživi stotinu godina. U ovim situacijama se to baš Bogu vidi koliko to, je to relativan život. Tačno, Bogu to nije... Bogu je bitno da čovek taj život živi kao čovek, da ga proživi kvalitetno i da kroz taj život ovozemaljski sve muke, sile i haribde, kad to sve preživi, da on zasluži večni život.
Ako Bog spašava nekog posle 30 godina života ili posle 80, zar je to bitno, jer je Bogu jedan dan kao 1000 godina i 1000 godina kao jedan dan. Bitno je da čovek postoji u večnosti sa Bogom. I to zvuči, problem je što mi to, kad pokušavamo da shvatimo i da razumemo, nama to strašno morbidno zvuči. Zvuči nam kao da je Bog okrutan, da je... ali zamislite svoje dete koje ste nekad vaspitavali, kome ste nekad zapretili za nešto, opomenuli ga nešto pre, dok je bilo dete. Pa kad dete odraste, kad postane čovek, ono, u glavi nosi tu opomenu, ali izrastao u dobrog čoveka. Sprečili ste mnoge druge stvari. I bitno je da je porastao, izrastao u dobrog čoveka. Tako i mi ljudi. I ovi naši klinici su Boga mi pokazali, dokazali da su izrasli u prave ljude. To će Bane da vam kaže. Ajdemo sad malo, vi ste sa njima. Ja sam fasciniran, imam decu, na Bogu hvala, ali nisam ja, ja sam iznenađen, zatečen sam njihovim odnosom prema celoj ovoj priči i njihovim angažovanjem, što je još lepše. Evo, kažete ovako, ide podatak, od početka ovih neprilika nekoliko hiljada volontera se angažovalo preko parohije. Ne možemo, nismo u stanju da izbrojimo, jer imamo 70 hramova i u svakom hramu sigurno po 20-30. Upravo to. Evo, kažite nam sada, znači, imamo vere u budućnost, naši klinci su pravi klinci, naša deca su ona na kojima može da se gradi budućnost ove zemlje. Pa, zamislite scenu da u Srpskoj patrijaršiji, na njenom spratu, svi episkopi na čelu sa patrijarhom odlučuju za pomoć, osnivaju fond pomoći, a dole studenti iz cele Srbije razvrstavaju robu, pakuju, isporučuju i to traje satima i već danima. To je jedinstvena slika gde patrijar silazi i grli tu decu i ljubi ih i gde drugi episkopi dolaze i baš to kažu da nema bojazni i straha kad vide takvu decu. Ali, znači, godinama se već priča o tome da su naša deca, različiti vrednosni sudovi donošeni na njihov račun. Međutim, oni samo traže neko da ih povede. Ja bih zamolio samo reći da nam puste prilog 3. Očekivao sam da ćete vi to sami, ali ja to moram da kažem. Hajde, ljudi, malo da pokrijemo svu ovu priču. Broj 3 i ispod se čuje tiho i nežno tebe pojem Okrančevo. Kao neka filozofija, ja mislim da sam to sam, lično sam to uradio, dakle, spojio sam ove slike sa tom muzikom, pa neka mi neko zameri, neko ne zameri, ali jednostavno ta vera u Boga, to je ono što je strašno važno. Obnovit ćemo ovo što se može obnoviti, to ćemo obnoviti. Tebe pojem, tebe blagoslovim. Naravno. Tebe blagoslovim, to ćemo obnoviti, Gospode. To nam je Bog dao da stvorimo u početku, to ćemo ponovo da obnovimo. Najbitnije je da ne klonemo i da ovu energiju koja nas sad nosi i ovo saosećanje koje sad imamo jedni prema drugima, da nas to stalno drži, da nas to ne napusti, jer mi smo zaboravan narod. Kod nas pamćenje kratko traje. Jeste. To mora da nas drži. Malo mi, evo, gledamo se. Gledamo, ja se izvinjam, ja sam ovu bubicu vama, ali čuću se valjda ja. Pa evo, gledamo sad te slike, vidite, to je solidarnost na delu, čamci za spasavanje, gumeni čamci. Ogromna je to nesreća, ali evo, narod. Ovo su slike koje su nas pratile tokom istorije, jel da? Ovako ili onako, ali... Sve obe su naše sudbine. Tačno tako. Evo, posmatramo sad kako je to izgledalo. Nadam se da se u ovom trenutku ta voda povlači u neka korita, pa tim koritima dalje do većih reka, pa polako. Ovo je scena, ja moram da kažem... Iz Rakovice, kada se vojnik nalazi, policajac, šta li je, sve jedno, u tom džipu, u onom kamionu, oni su ipak malo više, sad će on, uspjeće čovjek da se spase, evo, izašao je iz toga. I, eto, takvih scena je bilo milion. Čovjek spasao se, kao što vidimo, on je krenuo da spašava druge, to je ono što hoću da kažem. I sada, recite mi, kakvi su sada, gledajući ove slike, one će ići, evo vidimo sve, takve su scene, kakve su, šta planirate dalje? Pa, ja mislim da su sad prošla ova prva 3 dana šoka i sad kreće već peti dan. Već peti dan, da, nego mislim na naš rad, da, nego naše aktivnosti. Mi sada pravimo dugoročnije planove, jer kada sve ovo prođe treba nastaviti sa pružanjem pomoći. Jednostavno, pravimo sad rezimeš konstatacije šta je do sad urađeno, koliko još treba i koliko će trebati, tako da
jednostavno skupljamo snagu dalje da izdržimo i da vidimo šta će još trebati i da predvidimo šta će još trebati u budućnosti. Znači, ne plašimo se za volontere, deca se zaista i studenti se konstantno javljaju i konstantno žele da pomogu. To je prva pomoć, a onda sledi pomoć, ozbiljna pomoć da se ovo sve izgradi ponovo, koju će sigurno da pruži naša dijaspora. I to sam te obavio, čitate i misli. To je naša dijaspora koja je zaista uvek uz crkvu i koja se u crkvi okuplja i koja je mnogo puta pokazala da brine o svojoj matičnoj zemlji i da je spremna da pomogne. Tu će biti veliki zadatak i uloga Srpske pravoslavne crkve u saradnji, dakle, crkve i države. Da se ovo obnovi i da se svi ljudi koji se nalaze u svetu, koji nas vole, koji su našeg porekla, koji misle lepo o nama, da se svi ti ljudi animiraju, da se svi ti ljudi uključe i da uspemo da ovo što nas je snašlo da prebrodimo. Samo na kraju izražavamo nadu da zaista da tih ljudskih života i da tih ljudskih žrtava nema više. Sigurno je tu još neko strada u toj vodi, još se ona nije povukla i to sve, ali eto, mi se molimo Bogu da se zaustavi na tome i ovo sve drugo će lako da se izgradi. Ja sad moram da još nešto kažem što je strašno, meni se čini da je jako bitno i jako važno. Sve što se radi u potpunoj koordinaciji sa nadležnim državnim službama i pomoć su puće tamo gde je najneophodnija. Znači, ne radi... Evo sad nas zovu iz gradskog štaba dok pričamo, tako. Znači, to potpuno je u toj koordinaciji. To je sinhrono, dačno. Mi slušamo šta, mi smo se stavili sad u ovo prvo vreme, prve pomoći, ove hitne situacije, da budemo, da kažemo, maksimalno na koristi gradu. Jer ako sad krene svako svoje da tera, ako sad krene da se stvara takva vrsta nesloge, znači, postoji krizni štab koji je određen, postoje, znači, ljudi, profesionalci koji to prate, koji to rade, mi smo se njima stavili na raspolaganje. Šta da reći, mislim, hvala vam što ste odvojili vreme. Znam da se žurite, vidim koliko ste puta već pogledali na tu spravu koja obaveštava, signalizira gde sad treba ići, šta treba raditi. Oče Vladimire, hvala puno. Hvala vam što ste nas zvali, hvala vam što ste nas zvali. Hvala vam. Hvala vama, zaista. Ja se izvinjam što sam malo zatečen, ali prijetno zatečen. Hvala vam što ste došli, što ste podelili sa nama ova iskustva i što ste nam na neki način objasnili šta dalje i šta očekujemo kada je Srpska pravoslavna crkva u pitanju, šta možemo da očekujemo i to da je to sve u potpunoj koordinaciji sa gradskim štabom. Svako može, znači, na nivou grada, u svojoj parohijskoj crkvi, koja mu je bliže od svakog drugog centra, da donese hranu. To je ono što je sada najpotrebnije, hrana i higijena, i to će doći do Patrijaršije, gde se opet naglašavamo u koordinaciji sa gradom, nosi i šalje na najalarmantnije mesta u trenutku. Hvala još jednom. Mi ćemo sada pogledati kako je stanje na našim putevima i to je strašno važno. Naravno, putevi su takvi kakvi jesu sada u Srbiji, pa da vidimo šta kaže Automoto Savez Srbije. Dobro, dakle, nama prijatelji dolaze, evo već dobijem obaveštenje da je nama već stigao naš sledeći gost, gospodin Vesko Drašković. Odmah ću vam reći malo, prije gospodin iz škole UMS Art Media, Saša Borović, rekao, kaže, sada u nastavku cele ove priče će navratno biti potrebno puno psihologa da se jednostavno, a upravo to smo mi, eto vidite, kao da smo vidoviti. Mi smo to upravo uradili. Pozvali smo profesora doktora Veska Draškovića s kojim ćemo upravo o takvim stvarima da pričamo, ali odmah posle vesti. A sada ćemo da vidimo da li imamo nekoga pored telefona kada je Lasta u pitanju. Halo. Dobar dan. Poštovanje. Kako ste? Dobro je. Jeste dobro? Dobro je. Šta kaže izveštaj kada je Lasta u pitanju? Kako se prolazi sada kroz... Jer su promenjen red vožnje, destinacije? Pa ima promena, to ću vam saopštiti ovako. Saobraćaj se u Lasti danas odvijaju u granicama normalnog odvijanja, utoliko što još uvek mogu putni i mnogi putni pravci nisu prohodni zbog vode koja se nalazi na putu i na mnogim deonicama zbog odrona zemljišta. Imamo dovoljno vozila da reagujemo u slučaju vanrednih nekih situacija i otklonimo eventualno odstupanje od važećeg reda vožnje.
i svedemo na najmanju moguću meru. Prema sadašnjem odvijanju saobraćaja našeg vozila, ne saobraćaj u lokalu Obrenovca, kao i trasom Beograd-Ub-Valjevo, na liniji Beograd-Obrenovac se samo saobraća do Bariča. Dalje ne može, a Beograd-Ub-Valjevo, sve linije su preusmerene preko Lajkovca. Znači, saobraćaj se obavlja za Valjevo preko Lajkovca. Skraćene su sledeće linije: Barajevo-Obrenovac do Jasenka, na području Mladenovca na liniji Mladenovac-Srabrenovac saobraćaj je preusmeren prema Klencu, na liniji Mladenovac-Baljevac saobraćaj je preusmeren Topolskim putem, na području Aranđelovca linije Aranđelovce i Tulac i Vrnčani ne saobraćaju zbog klizišta i odrona, na području Smedereva linije za Smederevsku Palanku, Mladenovac, Badljevac i Selevac zbog neprohodnosti puta kroz Kolare saobraćamo trasom preko Vodnja. To je to koji, kod nas trenutno koje su izmene na linijama. Hvala vam puno na ovom izveštaju. Prijatan dan vama u studiju i vašim gledalcima iz informativnog upravljačkog centra LASTE. Hvala vama puno. Mi ćemo sada na vesti pa se vraćamo u studiju, a onda ćemo ovde da ugostimo gospodina, još jednom da ponovim, doktora Veska Draškovića. Naš prvi gost danas bio je gospodin Saša Borojević iz UMS, to je ova škola ovde za mlade talente, za klince. I on je, kada smo pričali o ovim svim stvarima koje su nas zadesili, rekao, evo sada kad sve ovo prođe, bit će ovoj zemlji potrebni psiholozi. Moram da pozdravim mog sadašnjeg u ovom trenutku gosta, gospodina profesora doktora Veska Draškovića. Dobrodošli. Dobrodošli u ovu emisiju Uz jutarnju kafu. Evo, odmah ja sam napravio grešku, neka mi Bog oprosti, ja našeg oca Vladu Markovića nisam ponudio kafu ni gospodina koji je došao sa njim. Jednostavno, toliko smo krenuli u tu priču, ali evo sada ću da ispravim tu grešku. Odnedavno je nama ovaj sponsor, glavni sponsor ove emisije, upravo Grand Kafa. A nekako logično za jutarnju kafu da imaš nekoga ko ima vrhunsku kafu u pitanju, a gde ćeš bolju kafu od Grand Kafe. Prema tome, evo sada kažu da ta kafa spaja, kaže niko drugi do Dragan Nikolić u toj reklami. Pa ja mislim da je to tačno. I miris i ukus. I miris i ukus i boja i sve to. I šoljice i ovo za šećer. Dakle, osjećate se kao kod svoje kuće, gospodine Draškoviću, ovde jeste nekako takav ambijent. Hvala, hvala. Pa evo pričamo, evo neću još da suknim, ja sam klinu odmah da uživam u toj kafi, ali hajmo mi da, što kažu, da uđemo u tu temu. Svesni smo svi šta nas je snašlo i svaki, evo, stižu slike, svaki čas održavaju se konferencije, krizni štabovi, ljudi se evo kao spašavaju, vode su još uvek ogromne, polako se kažu povlače, evo stiže neki drugi talas i tako dalje, tako dalje. I onda će jednom trenutku to sve nekako da stane, ostaće neki tragovi, ostaće neki ožiljci. Ja vas zato pitam sada, šta onda, šta valja nama činiti u tom smislu kada sve ovo na neki način prođe? Nažalost, mi smo vidjeli šta nam se desilo, još uvijek nismo svesni. Jer ono što je zatajilo možda kod naroda jeste upravo svest o nečemu što dolazi. Iz tog razloga i imamo jednu zbunjenost i komplikovanost straha kao ozbiljnog neprijatelja. Jeste vidjeli da mnogi ljudi nisu hteli da im se pruži pomoć. Razlog je bio strah. Jer to je ljudski. Čovjek kad se plaši, onda neće da reaguje i neće da prihvati. Čovjek koji je razume problem, on će prihvatiti svaku instrukciju i to se trenira i to se vežba. Ovakve katastrofe koje se dešavaju, teško se za njih spremiti. Ali ih je moguće predvidjeti da bi posle toga mogli da radimo dugi niz godina na sanaciji ne samo materijalne štete, to je najmanja šteta. Jel da? Prva šteta jeste ljudski životi i to je nenadoknadivo i to je rana koja ostaje za čitav život. I ukućanima, i zajednici, i državi. Pa svim. I to je upozorenje da moramo pre svega brinuti o ljudima, o njihovoj svesti. Nažalost, nismo na tom potrebnom nivou da bi svest bila uključena u aktuelni problem. Znači, ne znamo i ne razumemo. Sve se ne formira preko noći, niti preko informacije. Ona je sastavni deo delovanja sistema kroz duži niz godina da bi moglo da se koristi kao resurs u ovakvim situacijama. I to je nešto što je, nažalost, kod nas
zapušteno i samo jednog razloga što nam se nesreća za nesrećom dešava i što iz jednog pakla ulazimo u drugi i što nam se taj fenomen psihosomatskog ili stresogenog polja usložnjava do tog nivoa da smo interesantni za izučavanje i drugih, iz drugih regiona. Jer retko ćete naći negde na, i u istoriji našoj to da nam se ovako komplikovani stres desio. I tragedija i bombardovanje i ratovi i nemaština sad i prirodne katastrofe, a poprilično nismo mogli biti spremljeni za ovo. Za ovakvu situaciju možemo reći da i velike i ozbiljne države, moćne i ovaj kapitalom i sredstvima, su vrlo često nespremni upravo kad im se desi katastrofa. Na neki način nemoćni. E sad, mene nešto drugo sad zanima. Koliko je važno da u tu svest uđe jedno saznanje da nismo sami. Da nas ipak taj svet koji je oko nas ponekada čak i neprevedan, ponekada i surov prema nama, ali evo u ovom datom trenutku stiže pomoć sa svih strana. Koliko je važno sad našim tim ljudima, pogotovo onim ljudima koji su zaista ugroženi, koji su sada negde u nekim prihvatilištima, u nekim sabirnim centrima, u uslovima koji su jedanputa potpuno drugačiji od toplog doma, tople sobe, ognjišta. Koliko je njima sad važno ta svest, to saznanje da ipak pomoć, da nismo sami na ovoj planeti, da nismo izopšteni iz svih tih nekih događanja i da stiže ta pomoć na različite načine. Evo, ja ću posle toga kao jedan kuriozitet da dam jedan primjer, ali to me sada zanima koliko je sve to važno i koliko to treba ljudima nekako objasniti da nismo sami, da evo stiže pomoć. Teško je objasniti, ali ja tu ne vidim veliki problem iz jednog prostog razloga što smo mi istorijski naviknuti na stres, na pomirenja i čak i da sačuvamo neprijatelja. Mi imamo u genu, mi smo narod ovog područja koji u genu ima i ratničku sposobnost, i viteštvo i junaštvo na jednom mestu. Nikad nećemo ni neprijatelja oskrnaviti, a kamoli u ovom vremenu da nemamo osjećaj da smo deo planete i da smo deo jedne velike zajednice. I to je nešto što je nama prirodno, da se osjećamo zajednicom i da je naša ugroženost ne samo naš problem, nego problem zajednice i šire. I svet posmatra našu muku i ta solidarnost nije samo iz emocija. Solidarnost je složen proces. I on se pojavljuje kao jedna potreba, ako hoćete i ekonomska, ako jedan region vi uništite, čitav lanac puca. Ako jednu zajednicu vi zapustite, vi imate primjer lošosti. Loš je primjer ako tragediju ne tretirate na nivou koje zaslužuje. Mi sad imamo primjer koji treba tretirati, ne tražimo milostinju i ne treba tražiti nikakvu solidarnost u smislu emocija, velikih nadahnuća, suza i sve. Mi tražimo konkretnu pomoć koja se zove pomoć za one ljude koji su trenutno ugroženi. I to smo sada mi. Na ispitu su svi drugi. Mi sad trpimo. Ispit polažu svi oni ljudi, sve one zajednice, sve one zemlje koje u ovom momentu gledaju tragediju jednog ozbiljnog naroda. Mi našu tragediju nosimo i ja sam siguran u naš narod. Naš narod će izneti ovo. To nije problem. Kako ćemo izneti to? To je problem širi. Rekoh ja da je gospodin Saša Borović rekao sad bit će na potrebni psiholozi u tom smislu, ali hajde sada da pogledam jedan svetao primjer. Iz zemlje koja, ajde tako kažem, u bliskoj prošlosti nije baš pokazivala preterano velike simpatije kada smo mi u pitanju. Znate ono kočenje Evropska unija, pa te Holandija je u pitanju, naravno. Međutim, eto baš iz te Holandije, verovali ne, danas je stigao kuvar, najpoznatiji njihov kuvar, da nas uči kako se kuva. Šalim se, ne znaju oni ni blizu da kuvaju kao mi, ali nije to bitno. Bitno je da gospodin Rudolf van Win je najpoznatiji kuvar iz Holandije, zvezda TV kanala 24 sata Kitchen, je stigao u Beograd. Šta će on sad da radi? Ja bih molio prilog da to krene malo, da vidimo kako on to kuva. Vidite, to je taj gospodin. Rudolf će utorak 20. maja, to znači danas, od 18.30 zajedno sa kuvarima hotela Slavija, ulica sve do toga znate gde je Slavija, spremati večeru za oko 400 majki sa decom. I on je na taj način, on je doputao ovde, čovjek na taj način, eto, svako na svoj način, ali meni je to strašno simpatično i nisam izdržao da ne pokažem ovog gospodina, moći će, ko hoće da ode u Slaviju da ga vidi,
Kako on to... E sad ja vas pitam, takvi primjeri, to nisu sad milijarde dolara, to sad nisu, ne znam, neki mehanizacije, avioni, kamioni. Jedan lični gest, jednog Holanđanina koje je našao za shodno da dođe u Srbiju, dođe u Beograd, kaže ja ne mogu, ne znam šta, ali skuvaću tamo, znate šta će tako, ja sam, plakom sam vas vega, neku tortu čokolade sa pečurkama. E sad, ajde. Ali ako mogu da samo primijetim, došao je čovjek iz zemlje koja je ugrožena vodom. Da, koje je stalno. On ima pojam i svest o tome da bez obzira što njima preti poplava svakog dana, jer oni imaju taj problem, oni žive jednim životom duha i on je donio nešto svoje i to je sjajan gest. Evo, gledam još uvijek te kadre kako on tamo nešto mučka, mučka ta barabar kao i naši kuvarištu. Donio je optimizam, to je najveći doprinos. On je donio optimizam u narodu gdje sad, mu je to... Ajmo sad, zato ste tu sada, gospodine Draškoviću, jer pazite, vi ste, a ja moram sad malo da vas hvalim, jer izabrani ste 2013. uz zvanje vanrednog profesora Union Univerziteta Nikola Tesla, pa onda akademije redovan član Srpske kraljevske asocijacije akademika inovatora naučnika Skein, pa onda izabran za nastavnika i milion, ja ne mogu sad ovo čitam do kraja, mislim ću da čitam vaše titule i vaše zvanja i tako dalje. E sad, recite mi, da se vratimo na ovoj glavnoj našoj temi, šta to znači? Lepo, pazite sad ovo pitanje, strateški centar za vitalnost nacije i kako, sad pazite, to je sad strašno važno u ovom trenutku, jer ako pogledamo Japance, ja dajem malo širi uvod za naše gledalce i ono što se njima dogodilo, stravično isto nesreća, Fukushima i sve ono što se desilo, onaj tsunami, e sada koliko na tom primjeru može da čovjek da shvati nešto i da napravi, samo pre toga, dobro razmislite, ja ću sada da uključim nekoga, neko nas javi u ovom trenutku, pa kaže dobar dan, izvolite. Dobar dan, Nešo, pozdrav vama i profesoru Draškoviću, imate divnoga gosta, a htjela bi da pozdravim i Rudolfa i baš lepa prilika, bit ćete prijatno, vjerovatno iznenađeni i sa njegovim savjetima, jer to je jedan narodni čovjek koji će vjerovatno mnogo savjeta dati, a ja bi sa mojom malenkosti rekla da bi, što bi se možda i profesor Drašković složio, da je najosnovnije jedan obični C vitamin u ovakvim situacijama i B vitamin za stres. Pa to bi bilo dobro što kažu, ako ništa podeliti po jedan limun ili pomoranđu, toga vjerovatno ima dosta. To profesor vjerovatno i zna da bi to dobro došlo, što kažu ovome narodu. Naša dobra soda, bikarbona, sirće, so za dezinfekciju, jer oni sve pričaju lako je u Beogradu. A šta ćemo tamo onima negde gde su u brdima, gde nema ni televiziju i ne zna ništa, ali znaju bar da mogu da uzmu rakiju ili da uzmu sirće i so i da izvrše sa sodom bikarbonom tu neku dezinfekciju od povrća pa nadalje, što se dešava i od zidova koji su se u neko vreme prali sa solom i sa sodom. Jel, nisu imali nekakvih ovih sredstava. Eto, toliko od mene i želim prijatan boravak Rudolfu ovde i da ga posete i vide, verovatno će imati neki dobri savjeta. Biste vi volili da je to Rudolf Valentino, ali nije? Ne bih volela, ali upravo to pratim i gledam, bavim se, što kažem, najbitnije ono šta mislimo i šta unosimo u sebe. Tačno tako. Prijatno. Pa evo malo šale, mislim da nije zgoreg, ali u celoj ovoj situaciji, ali naravno ne treba tu preći crtu neukusa u tom smislu. Ja se nadam da nismo to uradili. Ne, ali je ovaj savjet je vrlo interesantan. Vjerovatno gospođa koja je rekla pripada onoj starijoj generaciji gde se to izučavalo. I ti recimo, te male pomoći su isto značajne. Nego da se vratimo na polje nauke. Ajmo na polje nauke, dakle, šta je to nauka... Strateški centar za vitalnost nacije? Strateški centar za vitalnost nacije je projekat, to je moj, ja sam odgovoran za to. Inače, tu pripada oko 40 doktora nauka koji daju svoj doprinos kako se pravi strategija da bi se jedan narod, pre svega, sačuvao, unapredio i da bi se kvalitet njegovog života podigao na viši nivo ili na nivo koji on elementarno zaslužuje. To je nauka, struka, praksa povezana, jer ako imate nauku koja nije kroz struku implementirana u praksu i nemate rezultat, to nije nauka. Nauka je zanat. Nauka, struka, praksa. Jeste, nauka je zanat. Vi morate imati naučni doprinos da bi imali kvalifikaciju nauke. Nažalost, danas u nauci imamo vrlo često prisutno bez naučnog doprinosa naučni opis koji ništa ne znači. Ovo je, moja porodična tradicija je 60 godina.
Ja sam druga, već moja deca treća generacija, izučavanje tog stresa, hipokinetičkog sindroma, trenažnim tehnologijama i sve smo ukazivali na vreme. 89. i 90. godine, da malo posetim i naše gledaoce, mi smo ukazivali kao nauka da će doći dijabetes kod dece i da će maloletna delikvencija biti upotrebljena u kriminalu. Destrukcija razvoja upravo je fenomen koji nauka istražuje i daje konkretne predloge. Šta je interesantno za nauku? Nauka nema granicu. I tu je prava demokratija. Znači, sve što u nauci vredi, ono ide bez granica. I mi se u svetu uglavnom i nalazimo i predstavljamo naučne doprinose prema onome što smo ostvarili i što je primenjivo i upotrebljivo i tako dobijamo licencu za djelovanje u široj zajednici, ne samo u našoj zemlji. Danas je recimo sve postao i Beograd i Srbija. Nema više da je to Obrenovac. Ovo je problem Srbije i problem nema razdvajanja. Imamo zajednički problem. Okay. I sada kada se sve ovo na neki način završi, šta nam sad valja činiti s tim što ja moram da napravim još jednu opasku i da se ponovo malo osvrnem na naše klince, na našu budućnost. Da li se dogodio taj neki pomak genetski, već kakav li je? Ja to ne znam, nisam naučnik u tom smislu. Da smo svi primetili da su ta naša deca, ta naša omladina na jednom višem nivou opšte društvene svesti. Ako ste svi primetili, onda shvatite da je nauka mnogo pre toga primetila i ukazivala i pre 20 godina na problem koji sad svi primećuju. Izlazak iz tog problema postoji, to su tehnologije. To je nauka, to je praksa i to je rezultat. Primjena toga jeste shvatanje problema ne revijalno, nego ozbiljno. Nažalost, mi pripadamo takozvanoj zoni nerazvijenosti, gdje nam je primitivizam praktično partner. Opis problema je nešto što se dešava i senzacija. To su sve stvari koje treba shvatiti kao izazvane, a one nam neće rešiti problem. Neće rešiti problem statusa kičme, dijabetesa kod dece, narkomanije. Nijedna revijalna priča pomoći će. Ali svest je nešto što se formira u dužem vremenskom ciklusu. I pripada obrazovanju i pripada tehnologijama stvaranja ambijenta zdravosti. To je nauka. Nije to samo želja. Vi danas imate spisak želja šta ćemo mi biti, šta bi mi želeli da budemo. A kako želimo da budemo, nemamo. To su tehnologije. Neko nas javlja, profesore Draškoviću, da čujemo ko. Halo? Halo? Ja vas samo molim, kada se javite, da imate strpljenja. Ja ne mogu naše goste da presečem u pola rečenice, pogotovo što pokušavam da razumijem sve ono što on kaže, jer vi pričate ovako vrlo stručno, a mi nekako moramo da se fokusiramo na one koji nas slušaju, pa da im to nekako pojasnimo. Zato nastavljamo u tom smislu. Šta ćemo sada, na koji sve način možemo da... Te ljude koji su, to ste sami rekli, preživjeli taj ogroman stres, koji su to mehanizmi da se oni na neki način relaksiraju, ako je to uopšte prava reč za tako nešto? Ovakve nesreće, nažalost, izazivaju i trajne posljedice. Koliko su trajne posljedice moćne, toliko se ukazuje na ozbiljnost sistema koji ga tretira. Znači, mi moramo biti spremni na nešto što je trajna posljedica, ali da bude pod kontrolom i da bude i planirana. Jer iz toga se treba izaći u polje heroizma, odnosno u polje stvaranja. Ali proces nije niti jednostavan, niti kratak. Ali je povod izuzetno tačan. Imamo tragediju, imamo izazov, sad treba da pokažemo ko smo. U svim poljima. Ako možemo da primetimo svaki čovjek koji iole nešto zna i koji ima pojam zdravlja je lekovit i upotrebljiv, sistem treba da ga prepozna i da mu da njegovo mjesto onoliko koliko on može, ne koliko bi on hteo. Upravo stigla vest, završena je sednica vlade, upravo je završena sednica vlade. Premijer Vučić je proglasio na toj sednici dane žalosti u Srbiji 21., 22. i 23. maja. Zbog žrtava koje su, ajde tako kažem, pale u ovoj užasnoj nesreći. Dakle, još jednom, na sednici vlade koja je upravo završena, premijer Aleksandar Vučić je proglasio, odnosno vlada je proglasila trodnevnu žalost 21., 22. i 23.
Maja i sad svi znamo šta to znači. Ja mislim i u redu, ovo je, da tako kažem, jedna formalna odluka, jeste to dobar i to je na neki način jedan gest da se na neki način da značaj da smo svi uz te žrtve, uz te porodice. Pa evo i na ovaj način, kada se proglasi trodnevna žalost, ja mislim da je to možda jedan od načina da se na neki način tim ljudima koji su ostali bez najdražih stavi do znanja da država, upravo ovo što sad vi pričate, brine o njima, pa na neki način da im se ublaži ta bol. Da li je to možda jedan od načina ili šta kažete? Da vam kažem, sve ovo što se oko nas dešava je ogromna žalost i stres za čitav narod. I sve smo mi slično preživljavali u različitim dimenzijama. Dan žalosti upozorava da svi moramo da se okrenemo ka problemu koji treba rešavati. Ne patnji. Patnja će raditi svoj posao. Mi treba da radimo naš posao. I mi treba da kontrolišemo patnju, ne ona nas. To su ključne razlike. Kad imate problem, vi ne smijete da ga kreirate, vi morate da ga rešavate. Brzina rešavanja problema jeste snaga institucija. Mi nismo toliko jaki koliko nas je problem zadesio. Ali ni ovaj problem neće nas slomiti. Izaći ćemo jači. Samo je pitanje kako. Ajmo kako. Ovde je, pomenuli ste ovaj strateški centar za vitalnost nacije. Jesam, to mi se čini strašno važno. U tom projektu mi smo predvideli ovo. Šta znači strateški centar? Čovjek treba da zna, znači mentalno zdravlje, fizičko zdravlje u duhovnom zdravlju. Treba da zna. Zašto treba da zna? Da bi imao svest. Upravo o tome pričamo. Zašto mora da može, da bi bio sposoban? I duhovno zdravlje jeste da bude radostan. Da bude srećan čovek koji je formiran. Tehnologija stvaranja srećnog čoveka je ciklus minimum od 20 godina. Šta to znači? Da dete koje se sad rodi, spremamo ga za 20 godina kad će biti najjače. Što prođe ovako. Da, to je za nauku trenutak. Za nas je to već izazov, jer je to vreme koje je ogromno za naš život, za naš stres, za naše shvatanje ili za našu nemaštinju. Međutim, to je neophodno. Na nekim međunarodnim skupovima i gde smo predstavljali to, mi nalazimo apsolutno zajednicu nauke i u potrebi formiranja struke radi realne prakse. I ta realna praksa je praktično snaga sistema koja ne smije da se kamuflira, niti njom smije da se manipuliše. Zato nauka služi. Ajde ovako, da li možemo nešto da izvučemo iz onoga što se dogodilo Japancima iz te Fukušime? Znate, mene je fascinirala jedna situacija, a možda je to što vi sad kažete sada za 20 godina, možda su oni daleko ispred nas u tom nekom smislu, upravo ovo što ste vi pričali. Znate, ne mogu da zaboravim jedan izveštaj koji je stigao iz Japana, gde su svi, pored užasne te tragedije, blago nasmešeni. I naš reporter je pitao upravo tu gospođu koja je izgubila praktično celu porodicu, ona je imala taj neki osmeh na licu. On je pitao, a kako je moguće da imate taj osmeh na licu? Ona je rekla, ja ne želim svojom patnjom da opterećujem drugim. To se uči. To se ne dešava. To je filozofija. To je filozofija njihova. Međutim, ja imam bolji možda primjer. Njihov primjer je odličan da se vidi kako jedna ozbiljna zemlja koja ima ozbiljne probleme i sa zemljotresima i sa svim što im se dešava, imaju i previde. Oni su razvili nuklearni program koji je njih sam mogao da košta debelo. Ali imaju spremnost sistema koji reaguje na sve probleme. Ali šta bi ja u ovom momentu dao primjer? Ja bih dao primjer Kolubare i svih naših bitaka gde je naš vojnik danima bio... A mislite na bitku Kolubare? Jeste. Danima je bio u blatu, u vodi, i bio vojnik spreman da brani svoju zemlju koju je odbranio. Pa pravite neku paralelu sad? Ne, govorim o našoj snazi. Aha. Znači, mi ne smemo sad da budemo slabi, nemamo pravo da budemo slabi, ali nema prostora. Mi moramo biti jaki, to je jedini prostor koji nam ostaje. Gospodine Draškoviću, ja predlažem da mi ovde na ovoj Sky televiziji, biću dovoljno slobodan da vas to pitam, da li postoji način da na neki osmislimo jednu školu upravo da vam pomognemo i vi nama i mi vama, da Strateški centar za vitalnost nacije dobije prostor da se ti ljudi upoznaju sa tim vašim radom, naučnim radom, da nađemo način i da nađemo, ajde da kažemo, jezik i rečnik kojim ćemo moći da ljudima se obratimo, da oni to razumeju, da bismo za tih 20 godina imali neke rezultate, odnosno prave rezultate, da ta naša nacija u tom smislu
stane na noge i da bude još čvršće, još stamenija, da tako kažem. U ovom momentu svaki građanin i svaki stanovnik Srbije je vojnik za svoju zemlju. I komandant je predsjednik vlade, predsjednik države. I mi smo sve što imamo na raspolaganju dali da učestvujemo u tome. Tako da moj doprinos, koliko god da je mali ili potreban, on stoji na raspolaganju, pa i vama. Dobro. Znači, treba malo medijima dati prostora da se unese program koji daje prostor za mentalno osveženje i da tu patnju koja je ogromna i koja je nespretna i koja je kreativna, zašto ulazimo u problem koji je mnogo snažan, koji može da nas oduva sa mnogih polja, prihvatimo onoliko koliko možemo i da nijednog momenta ne podcenimo ovo vreme. Hvala vam zaista puno što ste odvojili vreme, što ste došli danas ovde. Ja sam vas pozvao, vi ste se odazvali našem pozivu. Hvala vama. Pa evo, nadam se da ćemo sarađivati, dragi moj prijatelju, odnosno dragi gospodine Draškoviću. Ja vas dugo poznajem, znam koliko nesebično, evo jednostavno ja mislim da krajnje vreme da vas i narod upozna, da zna čime se sve bavite. Ako kažem samo da su vas svetske sile poput Rusije i prepoznali i dali vam otvorena vrata za rad i da su prepoznali taj rad i da su vas pozvali da radite za njih, pa radite malo i za nas. Ali o tom potom, drago mi je da smo bili danas zajedno u ovoj, ajde da kažem, strašnoj situaciji koja nas je zadesila. Moramo se držati zajedno i konstatovali smo svi danas, svi ovi gosti koji su došli, listom su rekli, niko nam ništa ne može dok imamo ovakvu omladinu. Pa neka to bude poruka. Niko nam ništa neće moći nikada dok mi imamo ovakve klince. Hvala vam još jednom.